Gdje su? Ajde. Gdje su veštice? Ajde, brzo, brzo. Brzo, brzo da mi pokaže gdje su. Ajde. A? Gdje su? Jel ti mene zezaš? Malo, a? Gdje su, bebe? Šta si sela? Gdje su? Brzo da vidim. Ha? Gdje su? Ajde brzo. Brzo. Jesu ovamo? Gdje si ih sakrila, ovco jedna? Gdje su? Gledaj, majke ti mile, da li si luda? Gle, gdje su? Ajde brzo, pokaži mi. Brzo. Luna, brate, jel me zajebavaš? A tu si ih. E pa stvarno nisi normalna. Jao majko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tačno sam znala da ih ima. Znači, ti si jedna ludača luda. Eto to si ti. Dobro. Znači veća trava od mene. Sakrila ih je onako baš poštenski.